Dobro jutro, Boro, i tebi i našim gledalcima. Evo jedan sunčan i prijatan dan u Pirotu, otvaranje novog objekta prodajne mreže. Lidl širi svoju prodajnu mrežu, danas je u Pirotu. Otvaranje je proteklo regularno kako je sve bilo i u planu. Vidimo dosta je potrošača danas ovde. Imali smo priliku da prošetamo po samom objektu i da vidimo da je dosta akcijskih cena i da je dobra ponuda. A mi ćemo na početku prvo pitati gradonačelnika Vladana Vasića, koji je sa predstavnicima kompanije Lidl i otvorio ovaj objekat. Koliko je značajno što Pirot dobija ovakav objekat, a s druge strane i zapošljava naravno radnike. Gradonačelniče, recite nam šta znači novi objekat Lidl kompanije za Pirot? Mi smo se kao lokalna samouprava potrudili da svim trgovinskim lancima omogućimo da se šire u gradu i svesni smo što je Lidl bio zainteresovan da otvori svoj objekat u gradu i omogućili smo da dođe do ovog otvaranja. Mislim da Lidl pruža standarde kupovine koji su već zahtevni ne samo u Evropi nego i u Srbiji i da Pirotčani mogu da budu svesni da u Pirotu se otvara ovakav objekat. Naravno, to znači konkurencija i u proizvodima, i u cenama, i u kvalitetu, ali i konkurencija među zaposlenima. Ja se nadam da će Lidl, koji je poznat po tome da ima dobar tretman zaposlenih, podići malo nivo i kod drugih trgovinskih lanaca da i oni imaju taj bolji tretman. Jednostavno, mislim da će dobro raditi, kao što vidite, od ranog jutra je gužva. Mi smo obišli objekat pre nego što je otvoren. Izgleda kao i svuda u Evropi i zaista ima puno robe u akcijskim cenama. Ono što je bitno da se izuzetno vodi računa o kvalitetu proizvoda koji se nude i ja jednostavno želim njima uspeh i sreću. Govorimo, statistika govori u prilog tome da je prosek plata u Pirotu, da kažemo, na zadovoljavajućem nivou. Da li to pokazuje standard građana i njihovu mogućnost da, da kažemo, da kupuju i da njihova potrošačka korpa bude nešto bolja? Ja sam zadovoljan tim pitanjima u poslednje vreme. Stalno smo nešto u zadnjih godina smatrali što je južnije, to tužnije, a mi smo, čini mi se, za ovih 10-15 godina daleko iskoračili napred odnosno na druge gradove, bar u ovom delu Srbije. Standard nije nikad dovoljno dobro, uvijek ljudi žele više, ali taj neki napredak pokazuje da je u Pirotu prosečna zarada daleko veća nego u regionu, čak i u Srbiji, i naravno da to privlači trgovinske lance. Ali kažem, to nije zadovoljavajuće, treba da se ide napred i ka povećanju zarada, ali to je već pitanje za druge stvari kao što je povećanje proizvodnje ili atraktivni poslodavac. Samo još jedno pitanje, pomenulo se jutro s prilikom otvaranja, kakvi su planovi dalje, da li možemo da očekujemo još neki centar ili nešto slično? Pa nije tajna da se dugo traga sa dobrom lokacijom u Pirotu za retail park, odnosno za shopping centar, za trgovinske lance koji se bave prodajom garderobe, ali to je zadatak da nazivamo takvu lokaciju. Hvala. Eto, Boro, čuli smo od gradonačelnika i koliko je značajno za Pirot i Pirotčance, da kažemo, širenje prodajne mreže Lidla. Sada ćemo čuti Martinu Petrović iz kompanije Lidl, da nam ona kaže koji je ovo objekat, da kažemo, u Srbiji, s obzirom da danas imamo privilegiju da dobijemo jednu Lidl prodavnicu u Pirotu i šta to znači za kompaniju. Martina, pre svega dobro jutro vama i vašim gledalcima. Jako nam je drago da smo danas u Pirotu. Evo, ja sam trenutno ovde, ali paralelno sa otvaranjem ovde imamo otvaranje još u Kragujevcu i Loznici i praktično sa tim naša mreža, maloprodajna mreža broj 33 prodavnice u Srbiji. Nama je u Lidu ova nedelja praktično posebno važna, obzirom da sledećeg, odnosno da se sutradan punimo godinu dana od otvaranja. Znači, tokom ovih godinu dana mi smo zapravo od 16 prodavnica u 12 gradova narasli do 33 prodavnice u 24 grada i ovo otvaranje u Pirotu i u druge dva grada, to će nekako kruna ono što smo uradili za godinu dana. Mi smo obećali da ćemo potrošačima ponuditi izuzetno kvalitetne proizvode po povoljnim cenama i prema reakciji potrošača u svakom novom gradu koji dolazimo, pa i danas u Pirotu, izgleda da se stvarno pročulo da smo to obećanje i održali i oni nas rado posećuju iz dana u dana. Vi ste najavili akcije promocije povodom otvaranja i na nedelji, ali one praktično traju uvek. Uvek imate neku akciju ili promociju neke cene interesantne za potrošače. Tako je. Naše akcijske ponude praktično počinju četvrtkom, osvežavaju se svakog ponedeljka, ali ono što je posebno interesantno to je da se one ne tiču samo prehrambenih proizvoda. Mi u okviru prehrambenih proizvoda osim tog stalnog asortimana nudimo i tematske nedelje gde kroz te akcije praktično u roku od nedelju dana donosimo ukuse različite
20 zemalja. Trenutno evo pozivam turistice da dođu da probaju proizvode iz asortimana italijanske nedelje. Za nedelju dana to će biti neka druga. Ali sam pomenula da Lidl nije samo prehrana, mi nudimo i neprehrambene proizvode koji u najvećoj meri odgovaraju u nekoj sezonalnosti. U ovom trenutku takođe u ponudi su na primjer alati, što je posebno zanimljivo muškom delu populacije, ali takođe i garderoba koja je odgovarajuća za ovu sezonu, pa tu sam govorim o nekim atraktivnim jaknama po još atraktivnijim cenama. I ono što bih takođe napomenula za naš tekstil, to je da je on proverenog kvaliteta u skladu sa nemačkim standardima i takođe da ga je proverio nemački institut Moenštajn. A takođe ono što je posebno zanimljivo, to je da iz ovog segmenta ne prehnuje, a posebno tekstila, što je možda ljudima koji nisu baš sigurni kako im nešto stoji posebno važno, to je da u roku od 30 dana, ukoliko oni kupe neki proizvod, a ne odgovarajući im je, oni mogu da ga praktično zamene vrlo jednostavno na kasi. Znači, ako ste danas nešto kupili, od 30 dana zapravo da se odlučite da li vam je taj proizvod odgovarajući, možete da ga vratite, ali u najvećoj meri praktično potrošači ono što kupe i izdrži. Kako biste kratko rekli našim potrošačima šta je to što vas razlikuje od drugih prodajnih lanaca? Pa to su definitivno u ponudi naše Lidl brendovi koji mogu da se kupi isključivo kod nas, da su proizvodi provereno i jednakog kvaliteta za sve zemlje kojima poslamo. Vaši sugrađani su se verovatno sa njima susreli u drugim Lidl zemljama. Takođe, ono što bih pozvala sve ovog jutra da dođu, to je da probaju proizvode iz Lidl pekare. Ne samo jutro, oni su sveže tokom celog dana, ali čim uđete u prodavnicu, osjetit ćete šta je to svežina, a kada budete ih probali, shvatit ćete koliko je dobar ukus. Eto, to bih izvojila za ovaj jutro. I samo za kraj, sutra se praktično slavite prvi rođendan u Srbiji, kako su vaše iskustva, da li ste zadovoljni? Naravno, izuzetno smo zadovoljni odgovorom potrošača, kada se malo prodajna mreža profilirala, ali nama je izazov da svakog dana budemo sve bolji. Tu govorim ne samo o odnosu prema potrošačima, nego i odnosu prema zaposlenima. Evo danas imamo 30 novih kolega u Pirotu u kojima gledamo da nudimo bolje uslove rada, a kada kažem bolje uslove rada, ono što bih na primjer istakla da je specifično za nas, to je da svi naši zaposleni po jednakim osnovima imaju, na primjer, privatno zdravstveno osiguranje. I to je ono što je nama važno, to je da budemo bolji i za potrošače, ali i za zaposlene. Hvala na ovom vremenu i svakom koji ste želi da vam uspeh u radu. Hvala puno. Eto, Boro, čuli smo, ono što je važno za naše potrošače jeste da prodajni objekat radi od 8 do 22 sata svakog radnog dana. Ponuda je odlična, akcijske cene i Piroćanci su pokazali jednu divnu sliku jutro s prilikom otvaranja Lidla. Ono što im ostaje jeste da budu ekonomični i da i sada imaju široku paletu ponuda prodajnih objekata i mogu da izaberu gde im odgovara da kupuju. Studio.